Pa, položaj radnika na Kosovu i Metohiji je specifičan. Specifičan iz više razloga. Nekada od jedne moćne sindikalne strukture ostali smo tako kako smo ostali. Dosta su se preduzeća rastrojila su se fizički, ali država vrši neke nadoknade prema njima. Ostalo je 850 radnika aktivnih u komunalno-stambenoj delatnosti, to je u desetak 12 preduzeća na celo Kosovo i Metohije, gde je otprilike srpski živalj. Mi imamo uz tu specifičnu situaciju imamo malo jednu bolju poziciju. U nemogućnosti da mi zaradimo neka određena sredstva, ili je tako vreme kako je, nas plaća država Srbija preko Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Kancelarija za Kosovo i Metohiju, ajde da kažemo, otprilike kao jedan deo ministarstva. Tako da smo mi, što se tiče tog finansijskog dela i plata vezani za državu Srbiju, ne odskačemo od Pirota, čak smo možda i tu negde u Barabar, kako mi na minimalni lični dohodak ili ja 45.000 dinara platu, pošto je on sad 40.020 dinara, imamo još 50% kosovskog dodatka za to. Isto smo i mi imali to približavanje, radnik, šef, levo, desno, onamo. Jer sada smo nešto na kraju godine, je posle dugih pregovora, imao sam ja ne znam kome nisam pisao. I najviše kancelariji, onda je neko, i najverovatnije zbog ove celokupne sa mnom, pogotovo teške situacije na Kosovo i Metohiji, smo eto malo pripojeni bukvalno lokalnoj samoupravi, pa smo na ime tih nekih koeficijenata malo se popravili, ali da nije to kosovsko dodatka, ništa šta moj radnik ima, znači sa sve noćnim radom, toplim obrokom, oko 60.000 dinara. Znači to je u osnovu smanji 50%, to je negde 40.000, tako bi došlo. Eto, to je to. Toliko o tome, ja, što se kaže, preživljavamo ono što se snađemo.